A ovih dana ponovo svi pevamo onaj čuveni jugoslovenski duet Vesne Zmijanac i Dina Merlina kad zamirišu jorgovani. Sve to zahvaljujući jednoj novoj filmskoj premijeri koja nas očekuje sada na festu, tačnije 27. februara. U pitanju je film Jorgovani, reditelja Siniše Cvetića. U glavnim ulogama je jedan od omiljenih parova sa TV ekrana koje smo zavoleli u serijama Ranjeni orao i Nepobedivo srce ovoga puta. Oni tumače glumce koji su zajedno i na ekranu i van ekrana, donose nam priču o licu i o naličju svoje branše, tako da je lepša polovina ovog filmskog dvojca, večeras naša gošća u studiju, tako da ćemo malo pričati o filmu, kako je nastao. Sloboda Mićalović je moja gošća, dobro mi došla i hvala ti mnogo što si ovde. Bolje te našla, hvala na pozivu. Zaista preko društvenih mreža na lep način ne možemo da izbegnemo tu jednu scenu kada Ivan i ti pevate ovu pesmu i ona je toliko iskrena i toliko dirljiva. Pa bih voljela da od nje krenemo. Je li snimljena iz prve? Pošto videla sam i onaj smiješan moment kada reditelj u filmu kaže ne valja, ponovno. Da, nije snimljena iz prve, ali od prvog dubla do poslednjeg je bilo jako uzbudljivo. Mi imamo kod sebe, na telefonima, svaki dubl nešto smo snimali. Onda se u pozadini videlo kako statisti zaista plaču. Zaista plaču. Jer mi nismo, sad kad se ovako gleda, kada je izvučeno iz filma, ispada, mislim, drago mi je da i kroz tako mali segment možete da prepoznate da je deo dramske scene. Zato što to nije jedna, kako da kažem, numera u filmu i sad neka pesma, nego naprotiv jedan dijalog dvoje ljudi gde se onako, možemo kažemo, gde se obračunavaju jedno s drugim kroz pesmu. Tako da smo pesmu stavili u jedan drugi kontekst i malo se, kažem, smete kad krene pesma, pa malo uživate, pa malo čak i zaplačete. Kažem, statisti su plakali, zaista. A i mi. Par puta, zaista, jer nekako je dirljivo. To je taj moment. Znači, samo da budemo jasni, pevate Ivan i ti, jel? Uživo. Da. Uživo nismo, Ivan i ja smo insistirali i molili reditelje i produkciju da ostane ovako autentično, da ne bude da u studiju nahujemo i snimamo, jer ne bismo mogli da postignemo ovu vrstu emocije koja se desila u tom trenutku, po čemu je film i snimanje uvek specifično, jer ti ne možeš dva puta isto da ponoviš. Možeš slično, ali baš tako isto. I to je trenutak koji se desio prosto. To sam sad htela da te pitam. Znači, evo sad pogledala sam ga već ko zna koji put i zaista tu postoji nešto. U ovoj sceni postoji nešto. Taj moment kada ti još nasloniš svoju glavu. Mislim, zaista postoji nešto. I sada ti sad... A ima pre toga, tek ćete vidjeti kad krene pesma, tu ide obračun, ovo je već skoro finalno... Finalna tačka. Da, koliko često doživiš kada radiš takve trenutke? Jer oni nisu garantovani u svakom delu, u svakoj predstavi, u svakoj seriji. Koliko se često dese? Pa to su ti trenuci zbog kojih mi se čini da smo svi mi koji smo poželjeli da se bavimo ovim poslom, glumom, režijom, nebitno. Eto, to tražimo. Zbog tih momenata živimo. Nisu tako česti, naprotiv, retki su. Ali kad se dese, to je ono što... Mi smo znali tog trenutka kada smo snimili tu scenu, neću reći pesmu, nego baš to je scena, dramska scena. Mi smo znali da će... Samo smo ovako rekli, ovo će otići, možda sad koristim prejaku reč u antologiju, ali sigurno će ostati nešto što će se pamtiti. I tako evo sada čujem da je gledanost... preko 2 miliona pregleda za 5-6 dana. Onako, baš su prepoznani. Ne zbog našeg pevanja. Mi smo tu vrlo solidno otpevali. Umemo Boski i ja bolje da pevamo, stvarno. Nego nekako su prepoznali emociju i taj trenutak o kome govoriš sad. Da. E, dobro. I sada, to je svakako ono što su ljudi već primetili, ali kakav je film? O čemu je film? Kog žanra je film? Film je jako dobar, jako specifičan. Pogotovo što je Siniša Cvetić, mladi reditelj, ovo mu je drugi film. 94. godište, da to kažem. 94. Ja sam 99. upisala fakultet. I bio jako hrabar da današnji reditelj, u ostalom takav je stil danas, da se brzo smenjuju kadrovi, malo da bude kao, kako da kažem, da samo ne bude dosadno, da se nešto dešava, da se...
A on je ostao na suštini, da se bavio se suštinom, bavio se pričom, bavio se likovim odnosima, a kadrovi su bili toliko iščašeni da je jako hrabro s njegove strane. Ništa što je prepoznatljivo, ništa na što smo navikli. Tako da se on tu poigravao, a žanrovski, mi to nazivamo romantična komedija. Dobro. Ali je to romantična komedija s elementima crne komedije, onako... Da, ja sam videla najava koja stiže za film, kaže i lice i naličije negde i glumačkog i filmskog sveta. Da. Jel bi ti rekla da je to tako? Pa da, jeste, ali ovo je samo jedan segment. Da ljudi ne pomisle, mislim, niti smo mi mogli u filmu da stavimo sad baš sve. Ali ovo je kao jedan trenutak, jedna situacija, recimo, kako bismo mi reagovali. Mi. Kad kažem mi, toliko mi je, juče sam baš pričala, toliko mi je nezahvalno više da... Pazim na svaku reč koju ću da kažem, jer će neki glumac ili neko da se uhvati. Dakle, mi, naša ekipa glumačka ovde u ovom filmu, smo poželeli da prikažemo kako bismo mi možda reagovali u tim situacijama, da se poigravamo i sa likovima, a i sa privatnim odnosom prema tome. I da ne bude ni slatko, a da ne bude ni suviše... kako da kažem, da preterujemo, da nije baš tako. Tako da ta mera da ne odemo u reality, a da napravimo istinu je bilo vrlo onako zahtevno i za sve saradnike. Zbog čega ti je sad bilo toliko važno da budeš precizna u toj rečenici? Jako sam se umorila. Evo, ja već 2 godine nigde nisam gostovala, sem evo sada kada moram da promovišem film i želim da promovišem. Umorila sam se od tih komentara na društvenim mrežama gde svako, nekada si morao da zaslužiš da budeš, jel tako, tu, da ja budem ovde, da zaslužiš da se pojaviš na TV-u, da garantuješ neki kvalitet, kontinuitet svog rada, da imaš neki dokaz zašto si ti na TV-u, gde tebe sada ljudi gledaju i troše svoje vreme i možda nešto nauče, a možda nekako im otvoriš neki lepši pogled u svet, neku nadu im daš. Sada je toliko sve, svi sve mogu da kažu, da pričaju o nekim ljudima koje čak ni ne poznaju, da je meni prosto u mojoj glavi je to postala jedna bitka sa vetrenjačama. I onda nekada, kada se možda i očekivalo od mene kao neko ko je umetnik, intelektualac, da kažem o nekim bitnim stvarima, ja sam zanemela, jer ljudi koji su govorili, kako su govorili, ja prosto nisam mogla više, a onda komentari. Posle toga neko je govorio, kako da kažem, tačne, da ne pričamo o svim dešavanjima groznim koje smo bili svedoci posljednjih meseci. I onda se tako samo pojavi neki komentari po društvenim mrežama. I onda ne mogu taj koncept u mozgu da spojim. Zašto bi ja sa nekom osobom koja, po mom mišljenju, možda sam ja u krivu, možda to nije istina, ali ni po školovanju, ni po obrazovanju, ni po cenjenosti, ni po svrsi postojanja ne pripada tu i zašto bi ja sa njom delila taj prostor. I onda mi je lakše da se povučem, nažalost. Je to tako? Da, razumem to. Ali mislim da svi mi koji možda ljudi nam zameraju zašto se mi nikada ne... Gde ste vi intelektualci da dignete ruku, ali baš je neko gadno vreme došlo gde moraš da zaćutiš. Ja sam, na primer, sada kratko samo da se ubacim, bila relativno skoro osuđena sa svih strana što sam rekla da žena treba da doji dete. I onda nisam znala da postoji organizacija Moje telo, moja stvar. Gde sam bila osuđena od strane žena, zašto ja kažem da žena treba da doji dete? Razumete dokle to ide? I onda sam ovako definitivno se povukla i samo sad ovako kad imam šta da pričam o filmu, tu sam da pričam o onome što je deo mog posla, gde ne može niko ništa da mi kaže, jer ja ipak najbolje znam kako je to. Pa da, ali tužno je to vreme u kome čovjek nema slobodu na svoj stav i svoje mišljenje, kao što i svako drugo ljudsko biće ima.
svoju slobodu na svoj stav i svoje mišljenje. Ja moram da priznam da ja imam svoj stav. Pa, mislim, to i hoću da kažem, kada ti se ne dozvoljava od strane nekih drugih ljudi. Da, da. I to je nešto što je prosto tako je trenutno, proći će kao što i sve prođe, ali nekako ja sam rešila da se borim kvalitetom, a ne tim nekim prljavim stvarima. Pa dobro, da, i zamara u velikoj meri, ali nešto ne zamara ljude. Volela bih da se vratim na film, volela bih da se vratim na tu jednu divnu činjenicu da Ivan Bosiličić i ti ste ponovo zajedno. Da. Ti verovatno već i znaš i osjećaš koliko su vas ljudi zavoleli kao to taj romantični televizijski par i to su verovatno među najgledanijim serijama koje su ikada emitovane na RTS-u. Jel te radovalo to što ćete ponovo biti zajedno, glumiti zajedno? Ili, da, kakav ti osjećaj bio? Ma, apsolutno, da. Prvo, to je pisano za nas dvoje. Pisano je upravo za nas? Da. Namenski je pisano da se ponovo sretnemo 15 godina kasnije. Ma, raduje me. Ja toliko volim s Bosketom da radim. Radili smo mi i u pozorištu. A nekako obaška što smo voljeni pari, što smo prepoznati kao par glumački koji narod voli da vidi. Mi se radujemo jedno drugom u kadru. Imamo puno poverenja. On u moju neku zamerku i izbor, ja u njegovu. Tako da velika je radost kada ti nemaš preko puta partnera koji sad moraš da se razumete, morate sada da se objašnjavate 3 dana, pa je nepoverljiv, pa ovako. Ovo nekako ide samo od sebe i onda se rode te neke lepe, velike stvari. I jako sam se radovala. E sad ovdje je super što ćete Bosketa i mene videti u potpuno drugom svetlu. Nije više to taj romantični par. Nešto sam danas pročitala u novinama, na internetu, neka je bio isečak iz filma, gde ja vičem i onda kaže ranjeni orao pre braka i ovo delo je kao u braku. Tako nešto. Jel bi se složila s tim? Pa dobro, ne baš, možda je malo drastično, ali vidjet će nas u drugom svetlu. Onako malo će biti duhovito, ali i malo i gorko. I ono što je moja kuma Marina, kad je gledala, ja sam je puštala još kad smo snimili taj song, i scenu, ona kaže, jao, kako je ovo dirljivo kad vas vidim, nekako ste mi, kako da kažem, nekako ste mi drugačiji. Tako hoće da kaže da smo sazreli, ostarili, da se vidi sad neki život na nama, što ja mislim da je veliki kvalitet. Sloboda, da ja kažem, na tebi se ne vidi, ali nema veze. Imamo dve stvari, samo nemamo vremena, ali moram da pomenem. Znači što ekipa vam je fenomenalna. Da. Gordan Kičić, Mima Karadžić, Isidora Janković, Jana Bjelica, Nebojša Dugalić, Pavle Čemerikić, Jovan Jovanović, Vahid Đanković, Nenad Okanović. Jedna stvar, a druga stvar, mislim da dugo nismo najavljivali premijeru na festu našeg filma. To mi je utisak, možda grešim. Ovdje mi je baš lepo što najavljujemo premijeru na festu. Jel to ima onako jednu još dodatnu težinu? Ma kako, ja sam toliko uzbuđena. Taj fest meni predstavlja stvarno nešto od kad sam stigla ovdje i upisala fakultet. Najvažniji događaj u toku godine kod nas. Tako da, kad sam čula da smo uopšte u selekciji i još u takmičarskom delu i da će biti tu premijera, moje sreće stvarno nije bilo kraja. Jugoslavije, mislim, onako, dugujem zahvalnost veliku. Divno, ja ti želim svu sreću da vas publika voli kao što vas inače i voli da vas voli u ovom filmu. Hvala tebi na poziv. Hvala mnogo. Sloboda Mićalović je bila među nama. A posle proglasa koji su pročitali pred publikom, a kojim su članovi Beogradske filharmonije skrenuli pažnju na to da se nalaze na rubu egzistencije zbog niskih plata, kao i na loše uslove rada i staru dvoranu, njih je primila predsjednica vlade u tehničkom mandatu Ana Brnabić. Sada šta je epilog tog sastanka? To zna naš Marko Novičić i njegov sagovornik. Marko, kaže nam šta je to juče dogovoreno? Majo, bilo je tu nekoliko stavki i o tome će se razgovarati i u narednim danima, ali više o svemu tome reći će nam fagotista Beogradske filharmonije Dušan Petrović. Dušane, hvala što govorite za među nama i ajde da krenemo upravo od toga. Dakle, šta je bio epilog vašeg sastanka sa premijerkom? Vi ste pozvani. Koliko je trajao sastanak i jeste li zadovoljni njegovim ishodom? Dobro večer i dobrodošli u Beogradsku filharmoniju. Da, premijerka je
prva koja nas je čula negde posle našeg saopštenja javnosti i pozvala na sastanak. Bili smo svakako delegacija Beogradske filharmonije, muzičara, Jelena Milašinović, naš PR i vede direktora Darko Krstić. Sastanak je trajao nekih 45 minuta otprilike i bili smo saslušani. Pitala nas je za sve naše probleme, uputili smo je zapravo u sve ono o čemu smo već javno progovorili. Tako da možemo da kažemo da smo zadovoljni, da je taj prvi korak bio vrlo uspešan. Pozvani smo, čuli smo se i vidjet ćemo sada šta dalje zapravo. Dakle, šta dalje? Negde je rečeno da će se u narednih zapravo dve nedelje, da će biti novih sastanaka, ako smo dobro shvatili. Šta su u tom smislu vaši dalji planovi, neke akcije ili... Naši planovi su svakako da i dalje govorimo o našim problemima vrlo transparentno, otvoreno i javno. Dakle, divno je što nas je premijerka pozvala i čula. Dobili smo obećanje da će biti formirana radna grupa koja će se baviti našim problemima i to je sjajno zato što ćemo učestvovati u samom delovanju te grupe, ali svakako se nećemo povući pod tim. Naše delovanje će se i dalje čuti u narednim danima, shodno svemu tome kako se stvar bude odvijala. Ono na čemu je takođe naš akcenat, to je da nas grad kao naš osnivač prepozna, posebno u ovoj našoj stogodišnici koju proslavljamo i obeležavamo ove sezone, tako da svakako verujemo da će prosto naći naš put negde i do gradskih čelnika. Ukoliko ima oni koji nisu čuli vaš proglas pročitan pred publikom, šta su, dakle, ti zahtevi su i dalje isti, koji su to zahtevi, šta je ono na šta ste se zapravo poželili? To je, izvinjavam se, saopštenje, ne proglas. To je, dakle, saopštenje našoj javnosti, našoj vernoj publici. Vrlo jednostavno, mi ne govorimo ni o čemu toliko neverovatnom. Pozivamo na naše plate, na naš budžet, svakako našu zgradu o kojoj se toliko govori i eto, ideja je prosto da nas i grad prepozna kao domaćin svoje filharmonije u svom gradu. A svakako da će akcije biti preduzete dalje shodno potrebama. Hvala mnogo što ste govorili za među nama. Hvala najljepše. Bio je to Dušan Petrović, fagotista Beogradske filharmonije. Dakle, kao što ste čuli, najavljeno je od strane premijerke i od strane vlade Srbije da će se o ovoj temi, o problemima koje filharmonija ima u narednim danima razgovarati, da će biti formirane i određene radne grupe tim povodom. Majo? Da, nadamo se da će problemi biti rešeni. Hvala ti mnogo, Marko. Hvala i tvom sagovorniku. A mi idemo sada dalje. Zamislite da možete da snimite pravog slona u svom stanu ili, na primjer, šta god da zamislite, pretvorite u video zapis. U stvarnosti svakako to nije moguće, međutim tu je veštačka inteligencija, jedna nova aplikacija pod nazivom Sora koja je u fazi testiranja, mogla bi da našu maštu pretvara u prave videoklipove. Da li mislite da su ovi snimci pravi ili veštački? Ako ne znate odgovor, nemojte se brinuti. Građani su isto bili u nedoumici kad su videli snimke. Danas je sve, zavisi s koje tačke gledate. Ja mislim da nije. Teško je sve da oceniti. Danas je sve to napredovalo u kompjuteru. Mislim da je veštački. Pre su to bile kreirane fotografije u aplikaciji za generisanje slika putem veštačke inteligencije, sada kompanija OpenAI predstavila je novi model nazvan Sora, koji može da kreira realistične i maštovite videosnimke od 60 sekundi iz tekstualnih zapisa. Sora je nova aplikacija koja spada u domen generativne veštačke inteligencije i koja, kao što su ChatGPT do sada mogao da generiše tekst neki na naš upit, kao što razne druge aplikacije su do sada mogli da generišu verodostojne slike na osnovu naših upita, sada je to otišlo tako daleko da sada samo na osnovu nekog našeg unosa teksta, to jest upita, može da se generiše jako realističan ili hiperrealističan video. Prema navodima kompanije, model razume ne samo šta je korisnik tražio, već i kako te stvari izgledaju u stvarnom životu. Beograđanima se generalno sviđa ideja. Pa mislim da je to super stvari. Za one koji ne mogu da vide, uživo mogu da vide putem veštačke inteligencije. Super. Mislim da je to super, da je onako zanimljivo, pogotovo sad za ove mlađe generacije. Nisam pristalica te veštačke stvari. OpenAI je saopštio da namerava da obuči modele tako da mogu da pomognu ljudima da reše probleme koje zahtevaju interakciju u stvarnom svetu. Ali IT stručnjaci smatraju da takođe može doći i do problema sa korišćenjem moderne tehnologije. Potencijali za zloupotrebe su ogromni, pre svega na nivou
tih takozvanih informacionih poremećaja, dakle širenja dezinformacija velikom brzinom, jer ovi videi su previše realistični i kogod, koliko god da je medijski tehnološki pismen, više neće moći da zna da li je taj video pravi video, autentičan video ili on potpuno generisan od strane veštačke inteligencije. Iz kompanije su napomenuli da Sora još ima mane, posebno kada su u pitanju prostorni detalji kao što su mešanje leve i desne strane i uzroka i posledica. Anđela Janković, Televizija Nova.